Pavle i Mina na takmičenju u Nišu, osim solfeđa gde su osvojili bodove za prvo mesto, uspešni su bili i u dvoglasnom solfeđu. U dvoglasu imamo dve vežbe, jednu zadatu koju već vežbamo i jednu koju prvi put vidimo. Nije nam ovo bilo prvi put da učestvujemo u dvoglasu jer smo učestvovali i prošle godine u Požarevcu, gde smo i tu bili isto uspešni sa prvim nagradama. Prva mesta u solfeđu pripala su i Kristini Colović iz šestog razreda, kao i petacima Mili Bešir i Mariji Stojanović, čije prvo mesto osvojeno sa maksimalnih 100 poena. Na takmičenju sam imala mnogo treme i spremali smo se stalno, svake nedelje. Iskreno, bilo mi je najteže da pevam melodijsku vežbu. Iznenadila sam se kada sam videla toliko pozitivne rezultate. Stvarno je bilo lepo. Sem toga što smo osvojili svi prve nagrade, baš smo se lepo i proveli. U teoriji muzike briljirali su učenici završnog razreda Zaječarske muzičke škole. Nastavnica nam je često davala testove i davala nam je dosta testova. Imam kod kuće jednu veliku gomilu tih testova. Ona ih je sama smišljala, a sad za Niš nismo znali kako će pitanja biti. Prilično sve isto, samo ovde su nam dali malo više zadataka, ali obično sve isto. Imamo mnogostranost, tetrahorda, onda intervali. Zadovoljstvo je raditi sa mladima koji su zainteresovani za ove predmete, ističe njihov nastavnik Nataša Jovanović. Jeste veliki rad i veliki trud i njihov pre svega i moj, ali kad ja vidim tu njihovu toliku želju i toliki rad, onda nije naravno ni meni teško da se njima još više posvetim. Ovakva takmičenja, kao što je poslednje u Nišu, popularišu stručne muzičke predmete kod učenika i dobra su priprema za one koji žele da nastave muzičko obrazovanje.